Srbija gas je pojao sam sebe, ali neću dozvoliti da pojede gasni sektor Srbije, kaže ministarka Zorana Mihajlović i poručuje da ko nije sposoban da vodi preduzeće, neće ga ni voditi. Premijer Ivica Dačić se slaže da je stanje u Srbija gasu neodrživo, ali, kako kaže, nije reč samo o tome da li će Dušan Bajatović ostati na čelu tog preduzeća, već je to državni problem. Dosadašnjim poslovanjem Srbija gas ugrožava energetsku stabilnost zemlje, pa ministarka energetike traži hitnu reorganizaciju. Srbija gas nije, kaže, dostavio plan reorganizacije i ličnu kartu preduzeća, iako je to pre tri nedelje dogovoreno sa direktorom Bajatovićem na sastanku sa njom i ministrima privrede i financija. Pogledajte NIS, ostvaruje profit. Pogledajte Srbija gas, ostvaruje gubitke. I to nevjerovatno visoke gubitke. Dakle, svi mi trpimo. I potrošači, i država, zaposleni, svi trpe. Energetska stabilnost države trpi. Ja sam upozorila, zato tražim hitan sastanak sa premijerom, s njim sam već razgovarala. Ministar privrede rekao je u emisiji Oko da Srbija gas mnogo košta budžet i da država ima rešenje kako da ga stavi na zdrave noge i da to neće uticati na cenu gasa. Preduzeće je dužno više nego što je imovina, mora da dođe do konverzije potraživanja u kapital, znači mora da se pronađe, odnosno da se izradi dobar mehanizam, država će morati da učestvuje u tome, ali na zdravim tržišnim osnovama. Sa Srbija gasom ne može više ovako, smatra i premijer. To preduzeće, kaže, duguje i Rusima i državi, a i njemu duguju potrošači. Samo Petrohemija za gas duguje 150 miliona evra. I šta sad treba Bajatović da isključi Petrohemiju, da isključi Železaru ili bilo šta drugo? Mora država oko toga da se dogovori. Mora da se dogovori imajući u vidu i znači celu koncepciju šta hoćemo sa Srbija gasom. Ne može da ima cenu koja je socijalna cena, a da se traži da ima profit. Ako je nešto ukrao, treba da odgovara. To je drugo pitanje. Premijer najavljuje sastanak u vladi sa potpredsjednikom Aleksandrom Vučićem, na kome će se raspravljati o sudbini Srbija gasa i srpskoj energetici.